Yeah. Una scuola riflettori. Yeah. Krásné dopoledne. Přeji vám všem. Folklor. Co to znamená, když se řekne slovo folklor? Kdo z vás to? Soubor písní a tanců Jiskra. Oh.
Ovo je, ja mislim da je ovo treći dan kako smo ovde. Imali smo 6+2 koncerata, da ne kažem 8. Koji dan, Uroše? Treći. A dobro. E, ali valjda smo... Ne, ali koji dan? Treći. I ovo nam je 8. koncert. Igramo, po 8. put igramo Zapadnu Srbiju i Kosmaj. Eventualno Leskovac. Najbolji Uroš. Ja sam najbolji ovde na turneji, to svi znaju. I svi će... Đokice, kako se osjećate na ovoj turneji? Dobro. Osjećam se na znoj. Idi mi da neki put ovu zastavu. Da, da, da. E, pa nemoj samo njega. E, danas...